Hello ljudi i dobrodošli na video na mom kanalu i današnji video će biti jedan chit-chat makeup tutorial. Malo ćemo govarati, malo ćemo ćaskati, pa hajde odmah da krenemo na šminkanje. Nego što krenem sa šminkanjem, zakačit ću svoju kosu da mi ne bi smetala. Inače ko je gledao haul zna da sam ove šnalice kupila u Primarku, tako da ovo je bukvalno prvi put da ih koristim s obzirom da sam sveže isfenirana. Prema što krenem da se šminkam, ja volim da stavim kao neku bazu. U pitanju je ovaj gel mist vitamin E iz The Body Shopa. Koliko je dobar, koliko je... Inače, prema što krenem da se šminkam, ja volim da stavim neku bazu. To je ovaj vitamin E gel mist iz The Body Shopa. Ja ne koristim primere, tako da njega koristim u formi primera. Inače, ko je gleda vlogove zna da mi je avgust itekako bio veoma naporan mesec. S obzirom da sam negde polovinom avgusta bila u Azerbejdžanu na jednom predivnom kampu i snimila sam bukvalno story time o cijelom tom iskustvu. Ja sam rekla, meni je bukvalno profesorka preporučila za taj kamp i dobila sam bukvalno kao stipendiju da idem tamo. Top sam se provela, upoznala sam top ljude i dosta mi je značilo jer sam zaista dosta usavršila znanje jezika jer više sam pričala tamo na turskom, ali mi je opet kao značilo da budem najiskrenija. Inače, moje sobe u haos stanju, ali njih ćemo zanemariti. Ja nakon što nanesem ovo, bukvalno čekam nekih par sekundi da mi ga lice lepo upije i onda krećem dalje sa šminkom. Tako da sam u Azerbejdžanu bila nekoliko dana i nakon toga sam se vratila nazad. I mogu da vam kažem da ako imate priliku, zaista probajte, predobro iskustvo. Ako vas više zanima nešto za kamp, osjećam dole link, pogledajte taj video story time koji se tiče samo kampa, da ne smeram u ovom videu. Sada koristim ovu L'Orealovu BB kremu, inače dosta sam tamnije jer sam se vratila sa mora i pocrnila sam, naravno nisam pocrnila ništa preterano, ali inače kako ja znam da pocrnim, ovo je totalno ok. Što se tiče našeg putovanja u Španiju, mi smo početkom ove godine pričali i dogovarali se kuda bismo išli i tako dalje i tako dalje. I to je bilo nekoliko opcija: Egipat, Tunis, onda naravno Turska i kao u najgorom slučaju je to bila kao Španija, u najgorom slučaju. Boga mi, Španija još ispala najbolja. Tako smo gledali neke ponude, sve to je bilo lepo, ali nemam pojma, mojima se nije išlo u Egipat, to je više tati jer zbog cijele one situacije sa ajkulama prošle godine. Onda što se tiče Antalije, mislim, zaista ponude su bile ok, ali su zaista cijene bile prepaprine za Tursku. Onda smo gledali Kušadasi i tu su zaista dosta podigli cijene. Bukvalno razlika između Kušadasija i između Španije je bilo nekih 70 € za 70 €, bukvalno ono idete kao u Španiju. Ja, kako sam sad ubila u oko, znači koji sam idiot. Inače, ako sam narančasta, znam, ali bukvalno trust the process. Tako da, meni drugarica predložila ovu turu, mislim kao to je tura, letovanje, nemam pojma kako da je nazovem. I kao bila sam u fazonu, mama, tata, kao mogli bismo ovde i kao mama bila u fazonu, kao pročitajte nam po čemu se radi, šta i kako. Njima se dopali i bili smo u fazonu, ok, idemo u Španiju, mi smo počeli da isplaćujemo putovanje negde od januara, februara, bukvalno nemam pojma kad je bio sajam turizma i kad je bukvalno bio sajam turizma. Mi smo uplatili, da kažem, kao ratu i kao... I tako je krenula naša celokupna avantura i tako dalje, tako dalje. Mi smo to isplaćivali i mi smo izabrali da idemo u Španiju 25. avgusta. Negde pred kraj leta. I to nije ništa čudno, s obzirom da godinama zaista moji roditelji uglavnom praktikuju da idu sredinom krajem avgusta na more, tako da to je za nas manje bilo nešto najnormalnije. Mi smo kretali iz Beograda, nije postojao transfer iz Vrnjačke Banje, tako da smo kretali iz Beograda i nazvala sam u pitanju agencija Felix Travel. I onda tata je ušao u Sloveniji i tako je krenulo naše putovanje. I prvi dan smo išli u Francusku, bukvalno meni s ljudima je Francuska zgadila, znači svaka čast onima koji mogu da uče francuski i da ga studiraju i da žive tamo, meni je bukvalno bilo dno dna. Pravo, ja sam imala neke svoje stereotipe vezane za Francusku, jer kao, ok, normalno da sam imala neke stereotipe i neko mišljenje o određenoj zemlji, temi, jebi ga, nemam pojma. I silno sam žela da
mi se ti stereotipi nekako razviju i da dobijem pozitivno mišljenje na Francuskoj. To se, of course, nije dogodilo, tako da samo sam došla do toga da sam rekla da više nikada doslovno u Francusku kročiti neću, jer kao odvratno je, zaista je odvratno. Mi smo imali 9 sati u Mentonu, s obzirom da je bus kao trebao da, nemam pojma, neka pravila glupa. I mi smo otišli da se kupamo. Pritom da nama niko nije rekao da tuševi na plaži ne rade. Bukvalno odete nadzorno obali kao jebi ga, ne možete da se istuširate. Mi smo se kupali i kad je trebalo da se istuširamo, ja pitam čovjeka kao šta sa tuševima ne rade. Da mi čovjek saopštio da kao tuševi ne rade tokom cijele sezone i da od naše kupanja nema ništa. Tako da zamislite vi to da odete nadzorno obalu i da se bukvalno kupite, da se bukvalno perete sa flašama vode. Mislim, ok, da li se to lepo rekla? Ok, I don't know. Tako da, užasno, zaista užasno. Pritom su jako najljubazni. Mi smo nakon toga, nakon što smo se jedva nekako isprali, mada nismo se isprali ništa pretjerano, znači, užas. Otišli smo do centra i tamo smo seli u neki random kafić, nemam pojma. I dolazi žena da nas usluži, ja, koja naravno francuski nemam pojma, jer sam ja i u osnovnoj srednjoj školi učila ruski kao francuski, nisam žela da učim ni pod razno, znači bukvalno da mi stavite piše na glavi, ali bih u fazonu pucite, francuski da učim neću. I ja ženi naručujem na engleskom, ona koja me ovako polu nadrkano gleda, nakon 3 minuta dolazi sa menijem i samo ga ovako baca. I mi je kao u fazonu, ok, uzimamo meni je na francuskom. Ja, kao što sam već rekla, francuski pojma nemam. Tako da je bilo jako, jako neprijatno. Tako da mi smo ustali i prešli u drugi kafić preko puta, koji je bio ok. Inače, jedna stvar koju ja praktikujem, to mi je sam navik od tate. Ja kada god idem u neki kafić, restoran, nemam pojma, prvo volim da pogledam kakav im je toalet. Jer kao toalet mnogo govori o kulturi tog kafića, restorana, pojma nemam. To je neka moja navika koju sam tata usvojila i vjerojatno ćete misliti, bože vidite ovo ludoču, ali ja zaista to jako puno gledam. Toalet je bio očajan. Znači, ovo ne mogu da opišem. U Srbiji najgora kafana ima. Znači, naš toalet u Vrnjačkoj banji na stanici je top, tako da mislim da dalje ništa nije potrebno. I ništa, mi smo tu onako seli, ručili, ljudi su zaista bili fini. Inače, zanemarite moju modricu s obzirom da sam ja jedna veoma trapava osoba i udarila sam se u vrata. Tako da, time's up. Tako da, ljudi su bili jako fini i kulturni i zaista tamo smo ručali. Inače, da znate da je Francuska doslovno preskupa, bukvalno skoro duplo je skuplja od Italije, što je meni jako iznenadilo, ali kao, ok, očekala sam na Francusku skupa, ali ne baš toliko, pritom to nije ni Nica, ni Cannes, nego totalno random mesto, ali ok, da znate da je zaista jako skupa. Tako da, mi smo tu proveli neko vreme, njeni tata su se opet kupali, ja iskreno nisam imala ni volju ni želju i onda smo krenuli put Monaka. Inače, mi u Monte Carlo nismo bili smo u Monaco Villa, mislim svako svoje mesto. I mene je bukvalno Monako oduševio. Mislim, kao, ništa nije specijalno, ali je meni bilo pralepo. Pogotovo što je bio zalazak sunca i bukvalno je bilo, wow, još pogled, ne znam, osjećam sliku. Tako da, meni se Monako jako puno dopao i kao, volila bih da naredne godine, inače, stigla mi poruka, zanemarite, zato što mi uključen zvuk na drugom telefonu. Tako da, meni se Monako zaista jako... Ok, idem da isključim zvuk u telefonu jer je užas. Ljudi moji, inače, samo da izvučem konture i moram da idem do stanice da sačekam drugaricu. Jer dolazim drugarica s Beograda da spava kod mene, a ja sam kao računala da neće pre tipa 2 da stigne, a sad je pola 2, tako da bukvalno ovdje za nekih 10 minuta. Tako da moram da se malo požurim. Ne, ovo ne ide nikako. Auć. Bukvalno su i popadale sve moguće čekice. Ok, volim sebe. Tako da, u Monaku mi je bilo top i volila bih da naredne godine, ako bude mogla da biram, da provedem 9 sati u Monte Carlo, nego da idem u Menton, Nicu i tako dalje. To su bili neki sati po vremena. I onda smo krenuli put Nice.
I mi smo nisu stigli u 10. Nas je bus istovario do neko mesto gde je tako smradilo i osjećalo se đubrivo da vam ne mogu da opišem. Znači, u našim selima, mislim da onoliko ne smradi, da se ne lažemo. I tu smo onda imali 2 sata, tu smo bili do 12. Prva jedna stvar koja je meni totalno iznervirala je to što bukvalno Nica nije najsigurniji grad na svijetu i kao biti u Nici od 10 do 12 je zaista po meni malo nenormalno, ali kao okej. Nina moja je bila već redko u Nici, žela da se vodi na Vidikovac, ali kao morate svi fazonu kao ja ti šta radi 12 sati na Vidikovcu. Tako da od našeg Vidikovca nije doslovno bilo ništa. I mi smo otišli da se random šetamo. Tu je nastala, mislim, najneprijatnija situacija ikada. Jer, znači, ljudi moji slušajte ovo. Moji njeni su sjeli neki vafli. I mi smo ušli kao u random u tu prodavnicu gdje se vafli prodaju, pritom smo ušli prve. Za nama su ušle 2 devojke, koje su onako, strankinje, ali su francuski, ne znaju francuski, nemam pojma. I čovjek je prvo uslužio njih. Nije htio nazad, što kao nisam francuski, ja pričam na engleskom, jer kao ne znam nijedan drugi jezik, a da oni ga znaju. Gde je čovjek prvo počeo njih da usluži, nakon što je uslužio jednu i kad su krenuli da plate, ja sam pitala kao u fazonu, kao izvinjam se, gdje možemo mi da naručimo, da znam gdje da stanem. Nemam pojma, jebim mater, ne znam. Gdje je čovjek bio u fazonu kao meni, kao, kako mi je drsko odgovorio, kao fazonu kao, a zar ne vidiš da imam interakciju sa njima? Ja sam bila u fazonu kao, okej, brate, ono kao, smiri se. I kao sam bila u fazonu kao, okej, i lik se okreće i bukvalno nam samo oko pokazuje. Ja u tom trenutku sam toliko pukla da vam ne mogu da opišem, znači ja sam mogla, bukvalno bi ga skromila na licu mesta. Bukvalno moj tata koji se jeba suzdržao da ga nubir kao čovječe, kako ste tako nekulturni. I onda sam pričala sa svojom drugaricom koja studira francuski, koja je bila tamo na razmjeni i bukvalno kažu da su đubrat. Što mislim kao, nije strano da su Francuzi najveća đubrat koja postoji. Bukvalno toliko su mi se ovdje ne mogu da vam opišem. Nakon toga sam otišla u Meku. I u Meku sretnemo naše prijateljice sa mora, koja je gledao vlog, zna tetku. Teodoru nije mi tetka, ali tako smo zanimate naše zebancije. I bukvalno su oni imali problem s obzirom da su seli na totalno drugom kraju McDonald'sa. I kad im je stigla poručbina, bukvalno nije mogla stigne u sekundi da je preuzme i bukvalno su je uzeli i bili su kao u fazonu, pa, kao ne može. I onda su se oni svađali, ja stvarno u Meku nisam imala problema. Kupila skok kol da bih mogla tim do WC-a i ljudi moji, WC je užasan. Ja vam ne mogu da opišem, znači čovjek vrši veliku nuždu. I ne ume da očisti WC šolje. Bukvalno sam bila fazon kao mene neko zajebava, kao ajde mi, ali mi smo u odnosu na njih narod, znači kulturica. Znači malo preteram s ovim rumenilom jer ja volim da imam kao pogotovo sad u letnjem periodu kao vibe da sam izgorala. Tako da ja sam bila fazon kao okej. Znači užas, ljudi moji, ali doslovno užas, ja ne mogu da verujem. I nakon Nici, nakon cijelog tog haosa, mi smo najnormalnije krenuli put Španije. Tako da, ja sad sačekam drugaricu pa kad se vratim nasljedan da vam pričam o Španiji. Tako da, vraćam se za 10 minuta. Da, to je to uglavnom što se tiče Francuske i bukvalno sam rekla Jelena u Pariz, ne pada na pamet da idem. Bukvalno se toliko ogadila da više nikad ne bih otišla u Francusku. Tako da, hajde pređemo na Španiju. S obzirom da je Španija meni doslovno bila highlight svega. Mi smo cijeli u mjestu Lloret de Mar, tačnije nisam bili u samom Lloretu, nego smo bili u Fenelsu, što je deo Lloret de Mara. I ako idete sa decom, iskreno savjetujem, kao taj deo jer je jako miran i plaže je bukvalno na minut. I nam je bukvalno bilo top, bili smo u hotelu Alegria Fenels Mar, koji je top, ljudi su top, znači usluga nam je bila fenomenalna, hrana isto, znači bukvalno sve preporuke. Tako da, manje više tu smo išli svaki dan na plažu, šetili se do Lloreta. Inače, ja dosta hindusa. Kao što kod nas tip imate Kineze, tako kod njih imate hinduse koji prodaju garderobu, cigare, hranu, nemam pojma, to se ne prodaju cigare, bukvalno sam sada slagala, inače spašit će mi ova šnalica. Nego cigare, ako pušite, morate da idete da tražite tabako, nemam pojma te pa se zovu prodavnice, tako da
da znate, što je meni malo pušeće, da znam kako je bilo. Tako da, da. Inače, što se tiče Barcelone, mi smo jedan dan odlučili da idemo u Barcelonu. Sada, mi smo preko agencije imali 1001 kao ponudu da idemo sa njima. 2 puta se mislim išlo u Barcelonu sa njima. Ali nama nije odgovaralo jer smo mi želi da idemo u La Roca Village Outlet. I onda nam zaista nije odgovaralo uopšte da idemo sa njima niti bilo šta jer kao oni su obilazili grad, nemam pojma, a mi smo želi da bukvalno odemo da vidimo malo grad i da idemo u taj outlet. Inače, obrve su mi haos, ali kao daj da sredimo koliko možemo jer za vikend idem da ih čupam jer su bukvalno zrele pa prezrele za čupanje. Tako da, da. I što se tiče putovanja u Barcelonu, situacija sljedeća. Ako želite da idete iz Lloreta u Barcelonu, odite 2 dana ranije da kupite kartu. Da, tačno imate buseve na svakih pola sata, ali mi smo tipa otišli 10 ujutru, da smo kupili kartu za bus koji idu pola 11 ili 11 eventualno. Prvi slobodan autobus je bio u 1. Tako da, mene je već Alek htio da udavi, na licu me kao bi u fazonu, sam ti rekao da se raspitaš, ali naravno ja sam malo neodgovorna za ta neka mesta u kojima nisam bila. I onda nastao mali haos, ali smo kupili kartu za bus koji je išao do Blansa i odatle smo išli vozom do Barcelone i to sve je bilo uračunato. Mislim da su nam karte iznala oko 47 eura, nisam sigurna. Tako da znate otprilike. I onda smo u Blansu čekali voz i iskreno kažem, ta avantura vozom je meni bila fantastična. Jer bukvalno kako idete prugom s jedne strane se nalazi more, s druge strane se nalazi kuća. Znači bilo je jako lepo i zanimljivo. Tako da ako budete da znate da vam je jako lepa avantura da idete vozom. I mi smo stavili da izađemo na stanici Arc de Triunf, pojma nema što taj fazon se zove. Ali kad sam vidjela da ima Platia de Catalunya, mi smo produžili, izašli smo na toj stanici. I onda smo odatle otišli u Primark i bukvalno odatle se pruža ogromna ulica sa street fashion brandovima. Tako da ako želite dobiti dobar shopping, imate tamo. Primark je bukvalno na 5-6 spratova, mislim da je čak na 5 spratova, nisam sigurna da li je na 6. Bukvalno treba jedan cijel dan da bi se sve obišli, ima dosta toga. Mi nisu baš imali nešto pretjerano mnogo vremena. Jer nismo želi da se vraćamo posljednjim busom uvečer kao šta ja znam. Tako da, eto i onda smo odatle otišli peške do La Sagrada Familia. Ja sam mislila da je to kao blizu da je jednostavno otići. Ali ne, nije. Tako da ako ste pametni uzmite molim vas bus ili bilo šta metro. Moja mama ima strah od metroa, tako da ja sam neko ko metroima relativno... Zašto sam počela se tresem? Tako da ja sam neko ko metroima ne ide. Upravo zbog tog razloga jer kao mami unela taj strah od njih. Ali, ako budete idete metro, molim vas, mi smo išli peške dosta, 40 minuta smo pešačili, ali kao, bila je lepa jer smo obilazili grad i nas je vodila Google mapa, iskreno nas je odvela, bukvalno smo stigli do Sagrade Familije, tamo je gužva kao i obično, inače ne znam što je sad nam, ne mogu eyeliner da izvučem, a opet je počelo toliko nenormalno mnogo da mi suzi, ok, omoga, tako da, znate. I odatle smo otišli do stanice Stazione de Nord, koja je bukvalno 15 minuta odatle. Tako da znate da je sve blizu i bukvalno Google mapa nas je to povodila. I nema potrebe da uzimate kao taksi, nisu želi da uzimamo taksi, ali kao nije bilo potrebe. Inače, ja sam sada eyeliner sjevala. Oh my god. Inače, ja sam malo začutila da bih mogla da izvučem eyeliner na ovoj strani jer nešto mi se bukvalno kao nije ni dalo. Jer jako dugo nisam izvlačila eyeliner i se šminkala. Tako da, eto, da znate. Tako da da, onda smo otišli do te stanice, tu smo čekali bus za povratak i tu smo čekali i bus koji ide u La Roca Outlet. I sad što se tiče La Roca Outleta, mislim da je ok, ne nije. Što se tiče La Roca Outlet, inače, mislim da je prvi put da neku vidi, ima 1001 put izlače eyeliner.
La Roca Outlet vam je na nekih pola sata od Barcelone i iskreno jako je top outlet i top su sniženje i top imate stvari da pronađete tamo. Samo što je malo problem sa busom jer na svaki sat vremena bus ide iz Barcelone. Ali na svaka 2 sata se bus vraća iz outleta. Tako da smo mi otišli i čekirali smo kartu za 7:45. To je bilo 5. U 5:05 bismo, u 5:05 bismo krenuli ka outletu. I onda nama nije odgovaralo da se vratimo jer kao ne bismo stigli, šta ja znam, i mi smo promijenili kartu na 8:30. Ja sam još pitala vozača koliko mu otprilike treba, kada stiže, nemam pojma. I mi smo doslovno stigli ranije. Ali eto da znate otprilike, uzmite bus, organizujte se bukvalno, ne znam što vam kažem. Tako da nas je bukvalno odvezao do samog outleta. Tu smo se šetili i tu sam bukvalno pronašla svoje patike koje sam... Nisam te patike žela, htjela sam da kupim Gucci Flash Track patike, ali ih nisam našla jer ih više ne proizvode, tako da sam uzela ove druge. Tako da uzela sam Gucci basket patike, nosila sam ih jednom, ok su, malo im je još treba da ih razgazim, ali iskreno sve preporuke. Onda, nemam pojma, što sam ja žela da mi ispričam oko toga. Da, popusti su top, tako da ako budete u prilici idite. I karta povratna je do outleta, mislim 7,5 eura ako se ja ne varam. I posle povratak smo uzeli bus i nam je stao bukvalno u Fenelsu, tako da smo mogli vrlo lako da dođemo do hotela gdje smo bili. I onda smo se zadnjih nekoliko dana kupali, šta ja znam. I u povratku, kada smo se vraćali, išli smo u mesto Figueras, to je rodni grad Salvadora Dalija. Naši su išli u muzej, mi smo išli da se šetujem bukvalno ako ne kupite stvari u Barceloni ili ako ne kupite stvari tipa u, nemam pojma, bilo ili u Lloretu, bukvalno možete tamo da kupite Boga oca jer ima toliko dobrih nekih prodavnica da vama ne mogu da opišem. Mi smo se random šetili tim nekim uličicama i pronađemo tipa neku radnju koje se prodaju brandirane stvari, mislim ne brandirane stvari, nego kao imate Levi's, Nike, nemam pojma, tu imate doslovno ogroman izbor, tako da ako budete išli sve preporuke, tako da znate. Onda bukvalno sećamo onako što je prilike da vam kažem. I odatle smo krenuli put Italije. U Italiji smo imali jedno večer, smo noćili u Montecatiniju. Mi smo odatle išli pravo za Firencu. Čim smo stigli, smesili smo se, to jest nismo se smesili, ostavili smo kofere, presvukli se i krenuli smo put Firence. Tako da malo situacija da Firence je zajebanija. Inače, ja sam prošle godine bila tamo i kao čekali smo bus u Montecatiniju, to je bus, voz i otišli smo bez problema. Sada se renovira pruga, tako da ne možete da idete vozom skoro za Firence, nego se preseda. Mi smo imali sreću da smo bukvalno stigli posljednji minut i jedan autobus, bukvalno žena kronika nas pusti da uđemo, tako da nas je naredni vozač pustio da odemo da kupimo karte i primio nas je. I putovali smo nekih sat i po vremena do Firence, a za povratak situacija je bila sljedeća. Inače smo uzeli povratnu kartu, ako se ja dobro sećam, da. I samo smo otišli do stanice, pitali kad ima naredni voz i sa tom kartom bukvalno možete da uđete u voz bez problema. Tako da mi smo otišli, šetali se. Inače jedna stvar, prošle godine kad sam bila, bukvalno znam se nešto kad se šetala da sam ugledala Adidas i da sam ušla unutra i vidjela Ivy Parker trenerku. I ja moju mamu ubeđujem da u Firenci ima Adidas jer ona tražila tu trenerku. I mi smo otišli, ja idem ulicom i upozorila sam kao šta radi ovaj Marni ovdje, kao njemu ovdje nije mesto. I kao bila sam kao Adidas je dole ispod. Mi smo ljudi moji cijel grad obišli, Adidas se zatvorio, tako da ispalila sam se. Moj cijela nešto kao planira da idemo do outleta, ali od toga nije bilo ništa kao udaljenje, a i bili smo doslovno preumorni od puta, trebao mi jedan dobar spavanjec, jer kao doslovno vas put ubije, izmori, bukvalno ne znam što da vam kažem. Tako da, eto. I mi smo za povratak bukvalno došli na stanicu. Sjedli kada nam je naredni bus do piste, to je mjesto gdje se preseda. Bukvalno smo otišli do tamo i bukvalno nam piše, bukvalno vam kažu na razglasu da vas čeka bus koji vas vozi do Montecatinija. Otišli smo do tog busa i kao stigli. Tako da, totalno smo ok prošli
i bila je jedna jako lepa avantura, Italijani su top organizovani, bukvalno vam daju 5 minuta, možda čak bilo i više da bukvalno stignete na bus, da ga sačekate, da uđete, tako da doslovno sve pohvale. Tako da uglavnom to je da nekle to što se tiče ovog putovanja. Ja sam završila sa svojim make-up lookom upravo sada. Tako da ljudi moji, ako imate još neka pitanja vezano za ovo putovanje, za, nemam pojma ni ja, za prevoz i tako dalje, pišite mi, mada svako ja planiram da kroz nekih par nedelja izeditujem video na TikToku koji će se ticati prevoza, kako doći od Llorette de Mara do Montecatini. Tako da znate, inače, boju koja sam promijenila, bukvalno sam otišla u brown, tamnije, malo mi je čudno, ali kao navići ćemo se. Tako da uglavnom to je bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, ja vas ljubim puno, a mi se vidimo uskoro sa novim videom na kanalu.